Luki, plivaš li? Ajde. Bravo, Anja. Tako je Luka, nogama. Bravo, Luki, nogicama, ovako, plivaj. A mama, ja sam ušla od gledati. Ja sam ušla od gledati. Tata, ja sam ušla od gledati. Bravo, bravo. Ajde, idi tamo još. Čekaj, da prođe tako ja. Plivaj, Luka, plivaj. Nogama, rukama. Tako. Ajde, očeci se malo, Anja. Anja, ajde, očeci se malo. Ajde. Tako je. Eto, naše. Luka. Anjica, ideš postaviti od zeka. Luki, plivaj. Plivaj, nogama. Tako je. Čekaj, sad ono, gdje zaustavljamo?